veliki dan za, pre svega za grad Pirot i za Pirotjance. Po prvi put Srpska napredna stranka u Pirotu ulazi u lokalnu vlast. Samim tim je to jako značajan dan i za Srpsku naprednu stranku u Pirotu. Mi smo dogovorili sa koalicijom za Pirot, poštujući rezultate koalicije za Pirot i prethodni rad gradonačelnika Vladana Vasića, koji u svakom slučaju uspešno vodio grad, je ovo jedan od najuspešnijih gradova u Pirotu. Pošli smo u pregovore, pregovore je vodio Vladan Vasić i sa centralom SNS-a, a pregovore je vodio i sa nama. Napravili smo jedan zajednički dogovor, da napravimo jedan tim, tim za Pirot, za bolji i razvijeniji Pirot. Cilj ovog sporazuma je, pre svega, usmeren prema Pirotjancima. Za nove investicije, za bolji i korektniji odnos Vlade Republike Srbije, za veću pomoć Vlade Republike Srbije, Pirotu, i nadam se da je i gospodin Vladan Vasić prepoznao da u Srpskoj naprednoj stranci postoje kadrovi koji su kvalitetni, stručni, ostvareni ljudi i da na taj način zajedno napravimo bolji, uspešniji i napredniji Pirot.